Javno komunalno preduzeće Komunalije iz Sremske Mitrovice može se pohvaliti još jednim dobijenim ISO standardom sistem menadžmenta energijom. Primenom procedura iz ovog sistema preduzeće će ostvariti značajne uštede u potrošnji energije, a i smanjit će bespotrebnu upotrebu ograničenih energetskih resursa. Da, o čemu je zapravo reč, to pitamo našu Željku Mijalčić. Željka, reci nam detalje i prenesi nam informaciju o čemu je zapravo reč. Jeste, ISO standard podrazumeva uštede energije, naravno, ali i bolju energetsku efikasnost. Više, naravno, na tu temu reći će nam i moja današnja sagovornica Tamara Milković iz javnog komunalnog preduzeća Komunalije. Tamara, hvala vam puno što govorite za radio televiziju Vojvodinu. Konkretno, o čemu se radi kada je ISO standard u pitanju? Dobro jutro svim gledalcima. Naravno, ovaj ISO standard 50001 jeste međunarodni sertifikat. On definiše same zahteve i smernice za uvođenje i samo implementaciju i unapređenje ovog sistema menadžmenta energijom. Šta to znači? To ima višestruki značaj za naše preduzeće, ali ne samo i za preduzeće, nego i za sve građane Sremske Mitrovice. Ovaj standard ima ekonomski i ekološki aspekt. Ekonomski, kao što ste i rekli, jeste sama ušteda energije, odnosno smanjenje troškova energije, smanjenje troškova goriva. I takođe, ono što je veoma značajno jeste taj ekološki aspekt, odnosno pozitivan uticaj na same klimatske promene, smanjenje emisije gasova sa efektom staklene bašte, takođe, naravno, uticaj na energetsku efikasnost i celokupan uticaj na zaštitu životne sredine. Mogu da kažem još da, pored ovog standarda, naše preduzeće je u prethodne 3 godine uvelo još 3 standarda koja su nam omogućila ne samo da unapredimo poslovanje unutar naše firme, nego i da unapredimo sam rad i efikasnost svih delatnosti kojima se mi bavimo u našem gradu. Šta je ono čime se još bavite i kakve trenutno imamo radove u javnom komunalnom preduzeću Komunalije? Da, ono što nam je trenutno aktuelno i što stvarno ulažemo sve napore jeste uređenje spomen parka. To je jedan veliki kompleks u našem gradu, ja uvek tako kažem zelena oaza u našem gradu. Radi se na detaljnijem uređenju, što stvarno nije bilo praksa prethodnih godina. Radilo se redovno uređenje, ovo su sad sanitarne i higijenske mere se sprovode, a sve u cilju da se oporave sami drvoredi, sadnice, a naravno u planu nam je i dalje uređenje, odnosno sadnja novih. Tamara, hvala vam puno na svim ovim informacijama. Eto, čuli ste, dakle, veliki projekti kada je u pitanju javno-komunalno preduzeće Komunalije i Sremske Mitrovice. Ono što je važno napomenuti još jednom je da je ISO standard podrazumeva uštede u energiji i efikasniju energiju. A naravno, ono što je bitno je da se i radi i da će se i dalje raditi. Toliko za ovo uključenje. Da, to su novine iz javnog komunalnog preduzeća Komunalije Sremske Mitrovice. Željka, hvala na ovom uključenju.